Pozdrav društvo, dobrodošli u još jedan podcast Gasiranje. U ovoj epizodi pridružuje nam se poseban gost, lokalni hip-hop izvođač koji kroz godine nije izgubio veru i autentičnost hip-hop kulture. Njegovi tekstovi su snažni, iskreni i govore o stvarima koje svi osjećamo, ali ne smemo uvek da ih izgovorimo. Ovo je epizoda za sve koji osjećaju pravi hip-hop. Ne propustite priliku da čujete priču o umetniku koji nije podlegao komercijalizaciji, već je ostao veran pravim vrednostima. Pridružite nam se i poslušajte razgovor koji će vas posjetiti na suštinu i snagu hip-hopa. Počinje još jedno gasiranje. Moj gost u ovom podcastu, Aleksandar Topalović, Afer, dobrodošao u gasiranje. Bolje te našao, brate, i hvala za ovako lepu najavu. Očekivao sam iskreno da ćeš ti to da nafiluješ malo i više nego što treba, tako da nisam iznenađen sa ovom najavom. Hvala tebi, brate, što si pristao da budeš gost u gasiranju. To je za nas velika čast. Hvala što si me pozvao, brate, ovo je moj prvi podcast, vjerojatno jedini, nikad niko nije mi zvao, brate. Znači, ovo ti je prvi podcast, Prvi, ja? Brate, podcast. Ranije sam gostovao, brate, u nekim TV emisijama, čak sam i do RTS-a jednom prilikom stigao. Međutim, sad to kad je poprimilo ovaj oblik podcasta i to, ništa, brate. To je nova priča, jel? Tako da, brate, evo, prvi put u podcastu, brate. Kako si uopšte počeo da se baviš muzikom i koji su tvoji bili prvi, da kažem, koraci na hip-hop sceni? Prvi koraci to su bili onako, ja sam u hip-hop ušao kao slušalac. Tamo negdje sredinom 90-ih godina i jednostavno pronašao sam se u toj muzici, u tim pesmama, u tom načinu oblačenja, u celom tom fazonu, grafitima, sve što je nosio onda hip-hop i jednostavno to sam zavoleo i u to vreme nisam ni sanjao da ću ja sad se nešto kao biti neki izvođač, da ću imati nastupe, snimati spotove i tako nešto, nego je to onako čisto krenulo nekim tokom onako laganim kao slušalac. Koji su ti bili uzori na početku? Jesu neki domaći hip-hoperi? Pa jesu, naravno, prvo se to krenulo sa nekim domaćim izvođačima, kad sam tamo otkrio šta ja znam, Grua, Siu, 187, Robin Hood, tako nešto, poslije onda Kako su oni uticali na tvoj stil, budući, da kažem? Uticali su i ostavili su onako dobar trag. U to vrijeme hip-hop mi je pomogao da razdvojim dobro i loše. Jer i onda se rap bavio temama kojima se sada bavi, samo u nekom drugom kontekstu. Isto je pevao o kriminalu, isto je pevao se tad i o drogama i o šta ja znam čemu. Ulici uglavnom. I imalo je tu i letnih pesama i o žurkama i o provodu, o svemu i svačemu, ali je bila neka onako zdravija priča. Nije se to promovisalo, nego je se pričalo o tome da je to loše. I tada kad si klinac, ako si normalno, brate, i kad to slušaš i da ti neko non stop priča o tome, lako ti je da razdvojiš dobro i loše i meni je muzika najviše pomogla. Da, nekad je bila i ona politička situacija ranije i 90-ih i početkom 2000-ih. Tamo 2000-ih sa pojavom sindikata i u to neko vrijeme počelo je da se, te političke pesme, ali 90-te i Voodoo Popa i šta znam sve šta je imalo, niko se tad nije onda bavio politikom. To je neki onda poslije... To je bio neki veseli hip-hop. Jeste, vrate, najlepši hip-hop je to bio, vrate, i rap. A reci nam, Afer, ti si i producirao i stvorio dosta svojih pesama. Možeš li nam opisati kako taj proces stvaranja, kako pesma nastaje? Kako nastaje, pa... Odakle dolazi inspiracija i kako odlučuješ o temama koje ćeš da radiš? Ima tu više faktora. Nekad me samo instrumentalno inspiriše i krene da piskaram na beat i ne znam gdje će to da izađe, nekad ne izađe ništa iz toga. Nekad imam ideju za neki refren, pa krenem od refrena pa razrađujem pesmu, tako i najbolje kad se krene. A imao sam situacije da krenem da napišem strofe, imam beat, imam sve, nemam refren, ne mogu da zaokružim pesmu, onako nema pravila. Nekad izađe pesma bukvalno za 2 sata
nekad se po mjesecima razlačim sa pesmom, ne mogu da je završim. Ali uglavnom sve što sam hteo, završio sam. Jesi nekad nosio blokčić u džepu i hemijska, pa kad dobiješ neku inspiraciju, onda se... Znam da su to tako radili. Sad kucam u telefon i uglavnom sve to u hodu, šta god mi nekad padne na pamet, to se kuca u telefon i onda nekad kad se sedne onda se to sve sastavlja, šta ja znam tako. A ranije vrate, kad si bio mlađi imaš previše vremena, to se noći i noći provodilo se pisanje u sveske, samo su se punile, znaš. Kako je krenulo više obaveza, manje vremena i tako, onda se to kuca u telefon i pa se sastavlja posle polako. Ti si čovek koji je ostao veran hip-hopu, nisu te ove neke novi trendovi naterali da se promeniš, da se prilagodiš. I kako bi opisao trenutnu hip-hop scenu u Srbiji? Vidi, nisu me naterali jer sam, ja kažem, imao tu sreću da mi hip-hop nije bio neki glavni prihod novca ili nemam pojma neko sredstvo od koga ću ja zarađivati. Pa sam tako imao tu sreću da ne moram da budem sam neki rob publike. A jednostavno mislim da se ja ne bi ni snašao u toj komercijalnoj muzici. Ne može to svako, iskreno ti kažem, da radi. Moraš da budeš onako stvoren za to. Ja mislim iskreno da za to nisam. I zato nisam bilo je možda nekih par pokušaja, nije to ni izašlo, ali zato se to jednostavno nisam opredelio za to i ne pronalazi se nešto mnogo u tim pesmama sad komercijalnim, šta ja znam. A sad šta si me pitao o hip-hopu? Koje su prednosti hip-hop scene u Srbiji, šta bi možda promenio i to? Pa ne, sad neke hip-hop scene mnogo i nema, mislim da se došlo je tu u jednom trenutku do zasićenja. I došao je moment kad je da izađe nešto drugo, da se desi. Da se hip-hop prilagodi, da se malo promeni zvuk, da se promeni, ne znam, svetskim trendovima, stil repovanja, da se to malo, taj neki trap, folk, šta ja znam, i hip-hop je bukvalno tako, to je bio možda jedini način da hip-hop opstane. Da se prilagodi ovom nekom vremenu. Novom talasu. Jeste. Došlo je stvarno do zasićenja, jer ne možeš ti i mene smara da repuješ na iste bitove, 20 godina kao da repuješ na boom bap, da vrtiš tu nekih par tema, naš publika traži uvijek nešto novo i hip-hop je se prilagodio i zato je opstao. I nemam ništa ja protiv Ima tu i u nekim sad komercijalnim pesmama imaju itekako dobrih izvođača i dobrih tekstova i dobrih rima, mora da se prilagodi da bi opstao. A tvoje tekstove često karakterišu društvene teme. Koje poruke pokušavaš da preneseš kroz svoju muziku koju stvaraš? Pa vidi, ja kroz pesme moje svašta provlačim. Ima tu i melanholije i depresivnih pesama i vrate nekih ozbiljnih poruka mladima, zdrava neka priča. Ima tu i nekih letnjih pesama i o provodu i šaljivih i malo sarkazma, svega. Svašta se trudi da provučem. Opet sve zavisi i od samog instrumentala i od nekog trenutka pisanja, šta me izvoza. Nekad mi se posle, možda neke stvari mi se nisu ni sviđale, šta sam posle nešto radio, možda nisam trebao ovako, ali to je obeležilo taj neki trenutak i to je to. Mislim, i kad neko posluša sad neke moje pesme iz 2012. i iz 5. i 17. ne znam ja koje godine, može da vidi kako sam ja, ne znam, sazrevao i razmišljao i menjao stavove i mislim i čovjek i treba da se menja, brate, kroz vreme. Kako balansiraš između ovog novog trenda, to smo malo pre nešto i rekli, kako balansiraš, jel skroci što... Vidi, repujem ja, što se tiče instrumentala, tu sam uvek ja malo, da kažem, koketirao sa nekim različitim žanrovima. Prilagodljivo. I na prvom ovom albumu repovao na jungle i repovao i na neki boom bap i na underground i na sve. I kasnije sam
i na dance hall, i na, šta znam, i na trap, i na neki reggaeton, nije mi ono ništa, i na neki folk beat, mi smo ono, semplovali smo dosta puta i neke navernjake, pa napravimo neki rap od toga, ali uvek rap ostane u osnovi, znači ono, strofa, refren, strofa, da li je to 16-20 redova, uvek ostaje onako rap u osnovi, malo samo promenimo zvuk da to ljudima bude malo interesantnije, znaš, da ne bude uvek sve tvrdo, jer sam ono dolazio u situaciju da odeš na nastup i ono ti je pretvrd nastup, a ljudi vole da se ono zabave, znaš, ja sad vidim kad pevam neke pesme, ono, kako uspevaš ti to, da se snađeš tu. Svi se zabavljaju, svi skače, blese, kad je nešto tvrđe vidim ja da je smor, znaš, i onda moraš da onako napraviš neki tu balans da opet da ne bude baš neka seljana, vrate, a da opet da ostane tako u nekim okvirima hip-hopa. A kako tebi tehnologije, ove društvene mreže pomažu? Da li ti, kako gledaš, da li su ti pomogle šta u Jesu, kako nisu, ne znam, možda su i pomogle i odmogle. U tvom radu, da kažem. Sad ću ti kažem, ja sam zakačio ono jedno i drugo vreme, vrate. Zakačio sam vreme 2006. kad sam izdao prvi album i kad smo nosili bukvalno spotove na televizije i znaš, ono, izlaziš na nekim top listama, ovim, onima, a sad je eto to, sad se više, na primjer, to ništa ne cimaš, okačiš na YouTube pa kao ko hoće da pogledaš, šta ja znam sad, ono, imalo je... Sad je dobro vreme za promociju, lagano je, ima svoje prednosti, ima svoje mane. Ali sad milion njih se promoviše, a onda se, morao si dobro da, a ne moraš mnogo da se baš iscimaš, na primjer, a onda si morao, vrate, dobro da se iscimaš i da izdaš album i da šalješ spotove na televiziji, da moliš da vučeš za rukav, pa da li će tamo onaj muzički urednik to odobriti, pa da li će mu se svidjeti ili neće. Sad u principu svako može da ima svoj kanal. Jeste, svako ima, znaš, svoj kanal, a onda je bilo teže, ali je bilo, možda je bilo veći efekat, ne znam, sad ima milion istih, ono. Možda je bilo izgubljivije. Svi smo isti, ono, sad, veruj mi, ono, nekako svaka pesma skoro tu negdje slična. Kad se snimao spot, moralo da se zovne i gomila nekih ljudi da neko da auto, neko, zavisi šta se snima, da li se snima na krovovima zgrada, pa da se tu neka ekipa... Spotovi su uvek zanimljivi, snimanje spotova i ti si bio u nekim spotovima, znaš i sam, ono, i u gimnaziji kad smo snimali, ono, skupim 20-30 klinaca. Baš sam preki dan pripremao se za ovaj podcast ovdje, baš sam pogledao taj spot, jedan grad, jedna reka, jedna ulica, mnogo lepo i pozitivno, onako i lepa je poruka poslata i pozitivna priča. I tadašnji klinci, sada već odrasli ljudi. Jeste. Sad, na primjer, puno energije, ja ne bi sam pogledao da nema šanse da skupiš toliko ljudi. Sad kad snimaš spot, čim je više od 3 čoveka, veći je problem da se svi uklope. Znaš, svi smo stariji, svi puno obaveza i teško je, znaš. A znaš da ja sam snimam spotove onako sve na mišiće i onda je sve to teško da se uklopi. Ti kad odeš ovako ti neka produkcija, ozbiljna radi spot, iskeširaš toliko i toliko i sve je tu, svi su tu i statisti, svi su plaćeni. A ovako kad snimaš znaš... Dobro, bude problema i u zvuku i u videu i snimalo se ranije. Tu dešavalo, vrate, svako i snima i kogod hoće da pomogne, dobrodošao uvek, tako smo i radili, neko da kola, pa zone s drugarice, ne znam, iz teretane, odande da glumi u spotu, svastike, znaš, i sve tako na mišiće, a opet napravimo nešto bez nekog budžeta, znaš, sam bio si na moru kad smo snimali. Low cost. Ja te cimao, ajde idemo snimamo spot, znaš. Evo sljedeće pitanje, malo da, gdje letuje afera? Vidimo neke spotove, to je vezano nešto za Crnu Goru, za Budvu, jesi stalno dole ili? Znate, stalno dole, znači Jel imaš neko posebno mjesto gdje odsedaš dole ili ideš u neki privatno smještaj? Sad je Budva slovenska plaža, vidjet ćemo kroz neko vreme, malo kad djeca porastu, možda će ići negdje dalje, ali za sad sam dole u Čauju. U komšiluku? I ne menjam ništa, brate, sviđa mi se. Lepo je, landscape, more, kad odem, brate, uvek se snimi neki spot dole i iskoristimo, tako. A koje su najveće prepreke sa kojima se suočio u karijeri i kako si ih prevazišao?
Si imao neke prepreke? Pa jesam, brate. Neke osude, nešto, on je ovakav, on je... Ne, to nije nešto to mnogo... To te nije dotačinjalo? Pa nije me mnogo i dotačinjalo, a i nisam ja sad bio baš neki lik koji mnogo bode oči, pa da sad onako budem nešto na nekoj meti tu i ljudi ili, znaš, ono, okoline ili šta ja znam. Nisam, sa te strane nisam imao neke baš ono, neke prepreke, ali uvijek je onako prepreka kad se krene u neki projekat, pa ti zamisliš da će to tako da bude, pa ne bude dobro, pa taj refren nije izašao kako treba, ili mi je smor, ili ne znam, nisam ga dobro izneo, ili je loš mix, pa idemo ponovo, radimo, ponovo snimamo, dešavalo mi se ne znam, po 2-3 puta sam, čak i u posljednje vreme, ono neke pesme, ajde ponovim ponovo, pa za par dana mi se ne sviđa, pa ajde opet da je miksamo, pa ne valja, imao sam ono tako neke situacije. Bio sam, ne znam koju sam ono pesmu snimao, da li je to bila pesma Simke, snimao sam je tu u jednom studiju u Čačku i nije ispala dobro i onda sednem i odem u Beogradu u drugi studio ponovo i snimim je ono ponovo, znaš, tako to se desi neke prepreke da samo da ja kao eto ne budem zadovoljan da to nije ispalo kako treba, znaš. Ili se tako da, ili na samim snimanjima spotova je se tu dešavalo, šta ja znam, neko ispali, ne dođe, ne bude nam dobar kadar, ispadne to sve kako sam ja ono zamislio nešto i onako to snimamo neko, onako nešto to sve u nekoj osrednjoj produkciji, pa se ja trudim maksimum da izvučem iz toga i onda još i to ne bude kako treba, pa onda dešavalo mi se da ponovim ono po ceo spot, ono bukvalno ponovo ga snimamo, izlazi se ponovo na lokaciju i sve ponovo radimo, ili ja sam onako neko ne iznesem to kako treba, ono šta ja znam, ono, dešavalo se, brate, ono. Kako je bilo na snimanju spota Grčka? Grčka. Lokacija. To je bilo odlično, brate, ja i Voće. Vide Vrabac i Jopa. Pozdrav za ekipu. Čamac, Lubenica i ja mislim 2 litarke piva, brate. I ono žurka ceo dan, brate. Je trajalo snimanje ceo dan, kako, šta je? Ceo dan je bilo veselje, brate. Malo snimamo, malo ja njih, malo oni mene. Bez ikakvog plana, bez ikakvog plana spot, znaš. Imalo je ono tako ranije, ranije sam sam snimao spotove jedno vreme, onda došlo vreme onako malo neke bolje produkcije, pa su mi tu neki drugari iz Beograda, iz Niša, onako radili spotove koji su onako, baš onako ozbiljni likovi u toj videoprodukciji. Jedan spot mi je čak snimao, to je ljudima možda interesantno da čuju, Nući, sa Henijom sam radio pesmu, on je se tad bavio videoprodukcijom, snimao je neke pesme, ali nije se čak ni potpisivao, tam nije Nući ni postojao, bio Igor Panica. I on mi je čak radio, ne znam, jedan spot i ja mu baš kažem kao, batali, brate, muziku, kao, nema ti od toga ništa, ovdje su ti pare kao videoprodukciji, brate, i dobro što me nije poslušao. Pa to je taman uvod u moje sljedeće pitanje. Sa kim bi volio da nastupiš od ljudi sa domaće scene? I sa kim si nastupao generalno ovako? Sa kim si imao saradnju? Sad si pomenuo Henija, Nućija. Da, plaćao sam Nućija, sam kroz spot sarađivao, sa Henijem sam snimao 2 pesme, onako sarađivao, šta ja znam, sa Foxom, Džaretom, Brutom, Aizijem, sa Markom iz Sije, to mi je onako jedna baš draga saradnja, jer je to lik na čije sam muzici odrastao i posle smo to napravili i zajedno smo radili pesmu. A s kim bi voleo da sarađujem, a što se tiče nastupa, nastupao sam, šta znam, i sa Đusom, i Sindikatom, i Protiv EG-om, sa svima, tu sa scene, jer tu svuda smo po Srbiji nastupali, bilo je baš dosta nastupa i uvek se tu bilo onako jakih ekipa, sa Bad Copy sam dosta puta bio, jer smo bili u istoj izdavačkoj kući, pa me onda gazda Valderama tu kao predgrupu, njima tamo negde 2007, 2008, 2009, tako taj neki period, išao sam sa njima na dosta nastupa. A ne znam s kim bi nešto sad voleo da sarađujem, verovatno bi to bili neki likovi iz 90-ih godina koji više i ne nastupaju i ne snimaju muziku, nemam pojma, možda, šta ja znam, Gru nije živ, brate, ali ne znam, možda sa Markom iz 187 ili tako nekim, sa Ilom, možda čak, tako sa nekim ljudima koji su mi bili uzori tako u to neko vreme, ili Kiza iz Robin Hooda, šta ja znam.
Kako izgledaju nastupi hip-hopa, na primjer, kad nastupaš sad, imate žurku, ima više izvođača, kako to izgleda, dolazak na samu žurku? Pa to ti, brate, izgleda kao jedna ekskurzija. Backstage, kako ide? Možeš li nam to nekako slikovito? Nastupi su ti nama bili, sad se nastup iskreno ti kažem razlikuju, sad je to dosta ozbiljnije, sad ovi izvođači popularni su bukvalno kao rock zvezde, to je sad na dosta onako ne imaju, od u neki grad imaju hotel smještaj, vode ih na ručak tamo. Obezbeđenje. Jeste, sve je to, brate, stvarno i dobro naplaćuju te nastupe. A mi kad smo bili onako u nekom naletu nastupa, to je izgledalo dosta drugačije. To su bile tipične neke ekskurzije, potrpamo se u kola i sad nemam pojma ajde na primjer, ne znam, krenemo za Šabac. Vas 4-5 iz kralja ekipa, ko već ide. Evo, i bili smo, ne znam, ja i Jopa i Boki, ko je još bio, pođemo sad dajem taj primjer, ajde Šabac i povedemo tu nekog Bugarina da nas vozi i da bi mi mogli da pijemo. I on koji pije svo vreme s nama i mi, vrate, 8 sati putujemo do Šapca. Znači u 12 popodne krećemo, svaka prodavnica, svako selo, pored puta, kafana, svraća se, pije se, onako zabava, žurka i tamo kad se dođe, vrate, totalno veselje, vrate, bude onako baš... Kako izgleda? Ulazite u klub, to je već publika se skupila. Ja ti baš ispričam taj nastup kad smo već kod toga. I dolazimo mi na pojma u Šabac i tu dolazi možda nekih 70-80 ljudi. I to je neki podrum, šta ja znam, neki klub, nemam pojma, i mi smo dole, izlazimo i tu je, vrate, od tih 70-80 ljudi, 50 su skinsi i navijači bili unutra i kaže, Jopa, vrate, gdje si me doveo, ovo je osinjak. Je li imalo žena? Je li imalo lepših polovina? Slabo, imalo je, ali tu je konkretno slabo, vrate, to je mnogo tvrda priča. Kaže, Jopa, vrate, gdje si me doveo, ovo je osinjak. Znači, stoje, vrate, mi nastupamo, ispred nas stoje skinsi, Martinke, Bajarke, drži lik flašu rakije i pije ispred nas, vrate. Rekao sam da se izvučemo odavde, nemam pojma šta da očekujemo, znaš. Međutim, vrate, svi Bog zna kako nas ispoštovali i tražili ponovo neku pesmu da im pevam. Baš se nas ludo smo se proveli taj nastup, baš je bilo dobro. I povratak je isto bio negdje od 1 pa do negdje 8 ujutru, Lagano. Lagano. A bilo je čak i nastupa gdje smo išli, gdje smo imali kola i imali kako da idemo, a smo išli autobusom ili vozom ili nemam pojma, nam je onako tako bilo zabavnije, znaš, kad si i spavamo čak i na autobuskoj stanici ili na železničkoj i tako negdje zaginemo, a odemo, brate, vozom, bude onako zabava, baš bude onako lepi provodi. Ti nastupi su onako jedno veliko iskustvo, tu je bilo baš onako dosta i lepih stvari i poznanstava i bilo je tu nekad nekih problemčića i frke i zakačimo se i onako svašta je tu bilo, ali svakako jedno veliko iskustvo, brate, bilo je. Imaš li možda neku rutinu ili ritual pred nastup? Pa nemam, brate, samo kad se pripremaš, kako se pripremaš i to? Kad sam bio mlađi, gledao sam samo se nekako mnogo, brate, jer mi se dešavalo 2-3 puta, gdje sam baš jednom sad kopio u Smederevu, sam, brate, odem busom u Beograd, iz Beograda za Smederevu i tamo se odvalim, brate, pre nastupa sa nekim tu lokalcima, a pun klub, tipa ne znam, 600 ljudi, brate, unutra, oni izašli da onda iz Velikog brata na vrhuncu popularnosti, jeste, i ja otišao, brate, odvalio se tamo i krećem prvu pesmu, ma nema šanse, ne mogu na pola, prekidam, kao kaže DJ, pusti drugu, ja zaboravljam tekst, brate, vidim da to ide u katastrofalnom smeru i onda, To sam teo isto da pitam, jer se desi da zaboraviš neka tekst od stvari, za blokadu neku da imaš. Retko kad mi je se dešavalo, iskreno ti kažem. I kako se te blokade deblokiraju, sa čime? Pa ne, ja baciš neki freestyle tamo vamo, ja sam uvijek repovao sam uvijek na kloti instrumentale i onda malo nešto baciš freestyle tamo vamo, izvučeš situaciju do refrena ili Jopa koji me najčešće pratio ili neko drugi,
zna on tekst pa on onda uleti, ja nastavim i tako se dopunimo. Oni su, to je normalna stvar, dešava se. Da, to je dobro kad ekipa dolazi na nastup, uvek ima neko ko je super raspoložen, neko onako raspoloženje, onda ovi što su dobro raspoloženi, oni vuku napred i onda izvuku cijelu stvar, dižu atmosferu, cijelu priču. Znaš, a i kažem ti, imao sam i neke ovako malo jače nastupe kad sam išao sa Foxom i tako nekima gdje su nas onako, malo sam zakačio i to, znaš, što je fazno rock superstar, znate, gdje nas i ugoste i hotel i backstage i sve, znaš. Tako da sam sve, prošao od nekih podruma i dvolitarki piva, znate, do nastupa, ne znam, u Budvi, gdje sam bio sa Foxom i Surilom u onom Rafaelu i Maltezu, znate, poslije su toga srušili, Poslije toga je bilo... Poslije toga su srušili sve. Demolition. Sad se sva šeta. Evo, to sam baš teo, sad sam razmišljao da te pitam, kako je otpočela ta saradnja sa Fox? Pa slučajno smo se mi... Ti si dovodio Foxa i ovdje u Čačak, u Para klubu je gostovao. Da, ali dosta pre smo se on i ja upoznali. Bio je tu u Viktoriji kod pokojnog Liša, je on nastupao. Aha, to je onda kod Luče iz grada, onda je Alpina, preko puta Alpina. I mi se uopšte nismo ni poznavali, niti smo imali neke zajedničke prijatelje, ja sam bio tu negdje po gradu. Otkud je on bio tu? On je tu nastupao, ne znam kako je to došlo, i Vrabac i Boki su bili na tom nastupu i oni su ga nešto onda napinjali, kragnirali, puštali moje pesme i on je rekao ajde neka dođe Ahmed da se upoznamo. I ja sam onda, ajde kao i ovi me zovu Boki Vranac, kaže ajde zovete Fox dođe ovdje, vrate se upoznate i ajde, rekao ja odem, znaš. I ništa, upoznali su mi tu, respekt stvarno pokazao i tu smo se zgotivili i on je spomenuo kao, to je možda bilo čak i 2000, ne znam, 15-16 godina, tako nešto. I on kaže možemo nešto zajedno da zakuvamo i to, preko ajde važi, znaš. I to je ostalo na tome, nismo mi to ništa sad silili da sad kao to mora da se snima. Nego onako lagano, opušteno. Posle 2-3 godine smo mi tek nekog zajedničkog i druženja i šta znam i pijanki i nastupa i svega tako, onda tako došli smo do te prve pesme gdje je i Henny gostovao nama i tako došlo do te saradnje, ništa onako na silu. Posle kasnije je taj Ončar Kabar izašao, milijonski pregledi. Još veći uspeh, jeste, vrati, još veći uspeh. Iako ja nešto nisam verovao u tu pesmu, ali eto, dobro je to onako sve prošlo, vrati. Iako je to bilo, vrate, i snimanje spota i snimanje pesme sve u zadnji trenutak, ali ispalo je dobro, vrati. Imate li možda neki plan za neku buduću saradnju, za još neku stvar? Imali smo za ovu jednu letnju, ali 2-3 neke stvari su nas sprečile da to uradimo. Možda se desi sljedeće leto, vidjet ćemo. Ali letnja je tako da vidjet ćemo, do leta ima dosta. A osjećaš li odgovornost kao umetnik na poruke koje šalješ kroz svoju muziku i da li malo nešto, kako bih rekao, na koji način paziš na poruke koje šalješ kroz muziku? Pazim i tekako pazim. Nećeš čuti kod mene da promovišem drogu ili tako neke stvari sigurno kroz pesme. Dobro, tebe vole i da kažem i mlađi. I tekako pazim i to je baš taj uticaj tog nekog repa koji sam ja slušao, ostavi uticaj na mene da razdvojim to dobro i loše. Da ne ložim te klince, da se drogiraju, da se gasiraju, da luduju, da ne znam, neke jurnjave kolima, neke gluposti. Ja baš dosta puta kroz pesme provlačim, nemam pojma, šta sad znam u pesmi Kit, ko usisivač vuku, gledam kako propadaju, pojačaj grejanje u klubu dok ne popadaju. Tako da, vrate, malo provučem da to nije dobro, sad ko hoće, ne znam baš da to ima, da će to sad uticati na nekoga, ne vjerujem da hoće jer mnogo je više ovih što lože, vrate, nego od mene koji pričam nešto drugo, ali čisto eto hoću zbog sebe i sutra zbog moje dece, da i ne bude sutra možda glupo, šta sam ja, kako sam ja poruku slao. Možda će nekima tim izvođačima sutra i biti malo i truba i ako se opamete, nemam pojma, da će skapirati da nisu radili pravu stvar, ali to tržište traži i zato oni vjerovatno i prave takve pesme.
Znači, da to ne pije vodu, verovatno se takve pesme ne bi ni snimale, znaš, ono, probali bi neki, ok, to se ne prolazi. Ljudi to traže. Hoće, žele da čuju to. Vole, žele da čuju. Da vide neke lepe devojke u spotovima. Ja, vidi, volim ja. Sa minimum garderobe na sebi. Svi vole da vide nešto lepo, vrate, da se ne laže ovo, vrate, znaš. Kola, nešto kao novac, A dobro, sve to diktira i zapad, ali to je jednostavno trend, da izgleda lepo, da izgleda skupo. Verovatno, možda bi ja to radio da imam neke mogućnosti, to su samo preskupi spotovi, to što gledamo u trendingu i šta ja znam. Možda i ja da imam nekih para za bacanje, verovatno, možda bi ja malo to digo na neki taj nivo, ali opet moram malo i da vodim računa, znaš, imam djecu, vodim djecu u vrtić, ne mogu sad da mi tu neka trese buzicom iznad glave, vrate, bilo bi sramota malo, iskreno ti kažem. Možda i zato što imam tu neku vrstu odgovornosti i šta znam, možda je meni glupo da to radim i zato nisam se ni prilagodio tom nekom komercijalnom zvuku. Ne osjećam se ja jednostavno tako, nije mi to neko prijatno okruženje i ne živim možda neki takav život. Ti verovatno neki ljudi su non stop na žurkama i žive taj život, ja ga jednostavno ne živim i zato se to nisam i prilagodio na to. A kako balansiraš između privatnog života i svoje muzičke karijere, s obzirom da su obe te sfere pomalo zahtjevne? Svaka za sebe. Kako nisu... Kako uspevaš to da porodica, snimanje, posao? Pa prvo porodica i posao. Treniraš, jesi u treningu? Tako malo, odem i na trening, jednom sedmično treniram, brate, odem na trening jednom sedmično. I prvo porodica i posao i sve, djeca se stave na spavanje, pa posle, brate, ako malo imaš energije, malo preslušaš bitove, malo nešto, a izgleda ti kažem, kad se sve završi, kad se završi dan, nije mi baš onako do muzike, do repovanja, racam da legnem u krevet da gledam neki film. Znaš, ne možeš ti, najjači si ujutru kad se probudiš i u naletu si i tada možeš i da pišeš i odmoran si i sve, a uveče, brate, milion obaveza i sve. Mozak ti je prepunjen. Prepunjen i onda ne možeš baš da ali uspevaš. Da se posvetiš. I dalje da snimiš po neku pesmu, po neki spot. Nađe se. To te ispunjava. Nekad mesecima ne snimim ništa, pa onda mesečak dana onako pišem, pa nešto snimam. Sve onako na letu. Malo se sam bavim i fotografijom i nekom videoprodukcijom, pa onda zasiti se malo toga, pa onda opet na muziku, pa onda malo na ovo, malo na treninge i tako, onako, sve onako, ali nije mi dosadno, vrate. Radiš i muziku malo i spotove za neke druge izvođače i to? Ne, muziku ne, nikad. A video? Ne znam to da radim, žao mi je što nisam možda neki instrument naučio da sviram, značilo bi mi možda dosta, ali baš nisam znao, nisam bio neki talent ni za sviranje, ni za pevanje. Nisu te prepoznali kao malo? Nisu me prepoznali. A spotove nešto sam malo onako snimao tu, neke kavere i tako. Lepo izgleda. Lepo izgleda, ozbiljno izgledaju spotove. Najviše, eto sad svoje spotove snimam, imam svoju opremu i to se imam prilika kada je počela korona. Onda je tek bilo teško da se organizujemo za par ljudi to, ili imaju koronu, brate, ili je zaključavanje, ili ovo, i onda ajde rekao da kupim, brate, opremu. Jer ja sam dosta spotova snimao, ili sam išao u Niš, kod Pere KZO-a ili tako u Beograd kod nekih ili nemam pojma i da snimamo spotove i onda kad je počela korona bilo je to neizvodljivo i ajde rekao onda da kupim neku svoju opremu pa ću se nekako iscimati i tako da onako uglavnom se cimam oko svojih spotova. To mi je bilo bitno, zbog toga sam je uzeo opremu. Kako vidiš svoju muzičku budućnost? I gdje vidiš sebe, na primjer, za 5 godina? Kroz 5 godina, kako vidiš sebe? Jer imaš neku viziju? Mislim da ću još neko vreme sigurno onako malo repovati, ništa sad to nešto mnogo aktivno i tako, neću sad snimati albume i kao nekad,
ali sigurno ću ostati u muzici. Znači, vjerojatno ću cijel život ostati u Tu muzici. si negdje. Da li kao tekstopisac ili ću možda se baciti malo više na videoprodukciju ili tako nešto, ali ću sigurno ostati u muzici. Možda ću, ne znam, možda ću pisati i pesmice za djecu, nije bitno šta god, ali ću ostati sigurno u muzici. Jer to mi je neki ventil i ispunjava me i od nekih tih sporednih stvari ništa me ne ispuni kao, ne znam, neku dobru pesmu. Ili kad napišem strofu, ili kad snimim, ili kad završim neki projekat, to me ispuni više nego, ne znam, sad da kupim ne znam koji auto ili ne znam koji telefon ili patike, nemam pojma, ništa mi to ne znači koliko mi ispuni kad onako napišem dobru strofu. Kakav je osjećaj kad izađe stvar na kojoj si radio i vidiš neke pozitivne komentare i podrška od... Super je osjećaj od ljudi. Jer to kad se krene, pogotovo sad što... To je neka nagrada za tvoj trud i rad. Nagrada za trud i rad, jer bukvalno ni od čega napravimo nešto. Eto. I kad kreneš u ceo projekat od neke ideje za pesmu, pa tražiš instrumental, pa pišeš, pa prepravljaš, pa traje neka taj proces dugo, pa dok se uradi spot, pa dok se sve to izmontira i onda konačno kad to izađe onda sve zaboraviš to teško što je bilo. Inače, nekad mi to i nabija onako malo i tenziju i nervozu što to često i ne ide onako kako treba, ali kad izađe spot i bude onako, sve to prođe. Znaš, kao kad stigneš na more, kao ubijate put i sve i granica. Brzo zaboraviš. Joj, vrate, samo kad uđem u vodu kao dobro je, nije ništa bilo teško. Šta bi savjetovao, pa da, šta bi savjetovao mladim muzičarima koji bi želeli ili koji reše da uđu u svet hip-hop? Ja bih prvo savjetovao da ne očekuju nešto mnogo od muzike i ako ulaze u to da uđu onako iz ljubavi. Da ne stavljaju na papir, da. Da ne očekuju, nemam pojma, mnogo, ako se desi, super, vrate, bravo. Ja nisam... Šta bude bit će. Jeste, ja nisam sad nešto veliko napravio od te muzike, jesam i snimao dosta spotova i albuma i nastupa i meni je to stvarno neki uspeh. Nisam sad ja bio tu neki baš onako vreo izvođač i popularan i tražen, ali sam generalno sam zadovoljan. Moglo je, neke stvari su mogle malo bolje, da sam se više iscimao, ali šta ja znam, zadovoljan sam. Tako da ne očekujem mnogo, neka uđu iz ljubavi pa kako izađe, vrate, i u kom smeru ih to odnese. I da nemaju neke granice, šta ja znam, vrate, da ih sad ne ograničava, da to mora da bude strogo pod tim nekim pravilima hip-hopa ili ne znam, te već neke muzike, nego da daju sebi slobodu da rade šta god. Šta te gasira? Ovih dana, ovih mjeseci, ovih godina? Vrate, samo neki dobri bitovi, dobri instrumentali, vrate, to me onako vozi najviše, vrate. Vezano za muziku, vrate. Afer, hvala ti što si bio u podcastu Gasiranje. Šaljemo neku poruku ovdje. Ako želite da uđete u svet hip-hopa, uđite emocijama i srcem i ne očekujte nešto mnogo, pa ako se nešto desi veliko, neka se desi i onda ćete znati da ste vi taj srećnik. Gledali ste još jedno Gasiranje. Afer, hvala ti što si bio moj gost. Bilo je super. Društvo, čao, zdravo.